Metaloplastika nakon tri odigrana kola ima dva osvojena boda i to na startu prvenstva kada je savladana Kolubara, a onda su usledili porazi od Vojvodine i Crvene zvezde. O tome šta je nedostajalo u igri Šapčana govori trener David Rašić. Imali smo dve izuzetno teške utakmice, dolazila nam je Vojvodina, pa potom i gostovanje Zvezdi u Beogradu. Sada očekujemo ekipu Vranja kod kuće, gde moramo da pokažemo od čega smo satkani i izuzetno je bitna utakmica za nas i očekujemo dva boda. Atmosfera u ekipi je dobra, ali meč sa Vranjem treba da vrati Metaloplastiku na pobednički kolosek. Prvo te pitam, je li uvek žestoko ovako na fudbal? Jeste, uvek na nas treningu je uvek takmičarski duh. Svi se takmičimo da pobedimo i to nam je u krvi. Izašli smo tek iz pripremnog perioda, to je nekako i normalno. Vraćamo sad na staro i idemo sad na novu pobedu. Želim da vidim prvo borbenost, da damo sve na terenu, a ostalo će sve doći. Utakmica Metaloplastike i Vranja igra se u subotu u hali Zorke od 18:30.